Ćao, šta radite? Šta radiš? Ništa, evo dobio sam poziv pa rekao da im šta radite se dobro. Ajde, ne čujem te, ja ajde malo biti glasnije. Dobio sam poziv, rekao pa da im šta radite, rekao ste dobro. Pa evo dobro sam, vi ti kako si? Super, super, evo da brigaš ništa, sve ok, sve, sve super. Ruga. Hoćeš poći, hoćeš mi poći da izlaziš? Neću, neću. Otkud slušaj me, onda slušaj me dobro. Kaži. Digni glavu gore. Slušaj me. Slušam te, ajde. Digni glavu gore, nemoj da ništa sučučavaš, sve u lice sasvi što imaš, sve, nemoj da je trpiš više, molim te. Naravno, ništa ti ne brini za to, znači, ja su, već se ništa se ništa ne nerviram, sve je sve okej. Okay. Nemoj. Jeste vi dobro? Nemoj da se sekiraš, slušaj me. Slušaj. Dobro smo, sine. Dobro smo. Slušaj me ovdje na telefonu, ne na televizoru. Da, slušam te, nego tamo tata upalio televizor. A ovdje me slušaj, ne tamo. Slušam te, sine. Reci mi kako ste vi, šta jeste dobro, šta radi tata? Kako? Jel te boli ruka? Ne boli mi sad, prolazi, za par dana vadim ovo, skidam sve, tako da biće okej. Okay. Gledaj me ovamo da te vidim. Pa evo, gledam te. Ne vidim te. Ne znam u koju kameru da gledam. E, tako, slušaj me, nemoj slučajno da se utrudava, se donazala tako tebi sve da kaže u lice. Nemoj, molim te, da čutiš. Znam, naravno, ne čutim ja nikom ništa, tako da sad sam ja rekao što sam imao, znam ja, znam narod, verujem. Nemoj novinarima da ništa što te pitaju odgovori, nemoj da se stidiš ničega, niko se tebe ne stidi, svi su uz tebe. Naravno, ja to sve znam, mama, nemoj to da mi reći, reci mi šta vi radite, kako ste vi, jeste dobro? Dobro smo, dobro smo, zdravo smo. Dobro smo, sekiramo se zbog tebe, nerviramo se zbog tebe. Ništa, meni je nemoj da lupaš više rukom, molim te više, smiri se. Meni je super, ode, ne može sekiraš ništa, ja, ruka me prolazi, tako da bit će sve dobro. Ovdje me slušaj, ne na televizoru, 100 puta ti govorim. A kad ideš na previjanje? Pa idem, ne smijem to da ti govorim, ali idem još 2-3 puta imam, pa onda ovaj, kako se zove, mi skidaju to sve i onda idem na te terapije i bit će dobro sve. Ugasi to tako, ugasi bre tamo. Ajde, ma. Ovaj, kako se zove, znači nemoj da plačeš, sve je dobro, sve je super, ja sam dobro. Pozdravila vas je Luna, znači sve je super. Slušaj me. Kaži. Slušaj me, sine. Nemoj, molim te, nemoj da, ni da podilaziš ništa više. Nemoj, to je puklo, to je puklo. I nemoj nikom da podilaziš. I nemoj da joj čutiš. I nemoj da dozvod da te vređa. Da ti kupila gaće, da ti kupila majice. Gde su tvoje pare? Mama, nemoj, to me ne zanima uopšte. Znači, ja to sve znam. Nemoj u tome pričaš. Znači, ja odlično znam ko sam ja i šta sam ja. Znaš i sama da ja to odlično sve znam, tako da ovaj, ona samo govori o sebi kada što to govori. Znaš. Slušaj me, sine, sve su te na... Slušaj me. Ovi tu sve su, niko ti nije prijatelj, svi je nagovaraju, šta će da ti kaže? Ma, pa ja ni ovdje ni ne gledam nikoga kao prijatelja, veruj mi. Jel me čuješ? Mina me pozdravi Jackson, ako ga vidiš puno ga Mina pozdravlja. E, dobro, ja se čula sa Minom. Evo sad me. Sad me zvala. E, pa super, Mina te zvala. Dobro. Ti... I tako, jesi me čuo, a sine. Molim. Slušaj, digni glavu gore i nemoj da čutiš. Mama, ne.